Članovi 12 kulturno-umetničkih društava sa teritorije opštine Paraćin zablistali su na prvom festivalu folklora održanom u Paraćinu. Festival je bio revijalnog karaktera i protekao je u veseloj i opuštenoj atmosferi. Sklopljena su nova prijateljstva i uspostavljene veze u cilju dalje saradnje u kulturi. Svi učesnici ponijeli su sa sobom divne utiske. Veoma dugo smo se pripremali, igrali smo igre iz Pomoravlja i festival je super. Pa ova manifestacija predstavlja jedno druženje svih folklora iz opštine i nova poznanstva, drugove. Manifestacija je bila zanimljiva i meni je bilo dobro. Bilo je super i baš sam zadovoljna koreografijama naših drugara. Pripremali smo se 3 puta nedeljno i naporno smo vežbali. Pa vrlo je lepo, sve je super, nemam ništa drugo da kažem. Pa večerašnja manifestacija je veoma lepo organizovana i vidi se da su svi kudovi dali svoj maksimum za večeras. Zaista sve igre su odigrane u najboljem svetlu. Pa naš kut traje već 5 meseci, za ovaj nastup smo se pripremali 1-2 nedelje. Nadamo se da smo uspeli da opravdamo ovu manifestaciju i naš trud. Predstavili smo se igrama iz Leskovca. Svako kulturno-umetničko društvo imalo je podršku publike koja je bila oduševljena pre svega dobrom organizacijom. Manifestacija je divna, organizacija je super, znači prelepo je jedno divno večer folklora. Prelepo, stvarno vredi videti, nebitno što mi dete učestvuje tu, ali stvarno je lepo, prelepo, znači ovo se ne viđa. Lepo je što se ovo počelo održavati, baš mi se sviđa, trebalo bi da bude, znači, i narednih godina. Super je ovde, super je, baš kulturno-umetničko društvo su mnogo dobro ovde, nema šta, stvarno, super, i svih sela su super, super, i to su malo deca i sve je super. Idejni tvorac ovog festivala bio je Vojkan Ristić, član opštinskog veća zadužen za oblast osnovnog obrazovanja i kulture. Njegova ideja bila je da se okupe članovi brojnih kulturno-umetničkih društava sa područja grada kako bi poslali zajedničku poruku da su muzika, bogata kulturna baština i tradicija ono što nas spaja. Ovo jedno predivno veče, puno mladosti, lepote, optimizma, veče koje je nama zapravo kazalo da treba da nastavimo sa ulaganjem u ovu mladost. Naši domovi kulture, naši prostori u mesnim zajednicama su sve više puni, sve se više okupljaju mladi i rade ka očuvanju naše tradicije i izvornosti. Nadam se, odnosno ne nadam se, već znam sigurno da ćemo u narednom periodu da izdvojimo znatna sredstva da pomognemo ovakva društva i da pre svega stvorimo prostore koji će da omoguće da se u njima probe održavaju u što boljim uslovima. Prema tome, u nekom narednom periodu za sledeći festival nadam se da to bude još mnogo masovnije, mnogo lepše i mnogo kreativnije. Ljubitelji folklora imaju isti cilj, a to je što bolje i kvalitetnije predstavljanje naše kulture i tradicije. Prvi festival folklora protekao je u najboljem redu i nema sumnje da su članovi kulturno-umetničkih društava Paraćin predstavili u najboljem svetlu.